Pre svega, zakon o bezbednosti saobraćaja je jasno definisano gde mogu da se parkiraju motorna vozila, a u pomenutom zakonu piše da je parkiranje na trotoaru isključivo zabranjeno. Tako da u tim slučajevima nije potrebno postojanje apsolutno nikakvog saobraćajnog znaka, jasno je definisana zabrana za ustavljanje i parkiranje na trotoaru. I tu bi nadležni organ koji vrši neposrednu kontrolu na terenu, a to je Ministarstvo unutrašnjih poslova, morao da reaguje i takva vozila da sankcioniše. Sa druge strane, u nadležnosti našeg odeljenja jesu mere tehničkog regulisanja saobraćaja i mi smo primorani, da tako kažem, da primenjujemo neke mere koje možda se malo i negativno odražavaju na neku estetsku stranu, odnosno na izgled samih tih trotoara, konkretno mislim na postavljanje metalnih stubića. Dakle, s obzirom da je veliki broj nesavesnih i, da kažem, bahatih vozača koji se parkiraju na trotoaru i na taj način onemogućavaju kretanje pešaka po trotoaru, a mi smo bili prinuđeni da postavimo na tim najfrekventnim lokacijama i prethodne godine i pre dve godine, a i sa tom praksom smo nastavili i ove godine. Dakle, iz programa za bezbednost saobraćaja opredeljena su određena sredstva gde smo pored tih metalnih stubića na određenim trotoarima postavili i dve pešačke platforme na kolovozu ispred pošte i ispred mlekarske škole. Na nekoliko kritičnih raskrsnica u gradu su postavljena saobraćajna ogledala, odnosno na raskrsnicama i u nekoliko kritičnih krivina, i na još jednoj lokaciji su postavljena tehnička sredstva za usporavanje saobraćaja, odnosno ležeći policajci, konkretno kod zatvorenog bazena u ulici Milivoja Mandića.